Evo pogledajte izlaz, odavde izlaze ljudi stalno. Zamislite sad ovo, evo ovo zamislite. Pa da li je problem da se ovo iseče? Da li je bre problem da se ovo iseče? Poginuće neko ovde daleko bilo. Evo gledajte. Edo 11. Magla se podigla. Krenuo dan. Puna mi je duša. Imam utisak da smo razdvojili život. Neki žive, neki tamo životi, ceo dan se prebrojavaju gde će, kad će i koliko će. Kupuju stanove, njive, livade. A drugi hodaju po mraku kao sinoć. Rade ovako i školuju i imaju fakultetski obrazovanu decu. Kao Milica, kao njegov sin. Da li to mora tako u životu? Da jedni žive jedan život, a da se ovi drugi bore i prekrste da Bog pomogne kad se ujutru prebudi. Da li to mora tako? Krenuo je novi dan. Eto. To je za danas. Javite se. Dolazim dok mogu.